Današnja prva tema tiče se svih nas, i žena i muškaraca, svih onih koji su u kontaktu sa medijima. Sada, u kontaktu sa medijima nisam samo ja koja dođem na televiziju ili nešto pišu meni, svi smo mi u kontaktu sa medijima. Naime, vrlo sam bila inspirisana u toku proteklih, recimo, 15-20 dana svime onime što se dešavalo po medijima. Ne znam da li ste gledali i da li ste uopšte čuli za čuveni intervju čoveka koji je izašao iz zatvora, a bio je u zatvoru zbog silovanja ne znam tačno koliko žena, i koji je dao taj intervju onako vrlo ponosno, detaljno objašnjavao kako je se osjećao, kako je žrtva se osjećala i tako dalje i tako dalje. I bilo mi to onako baš gadno. Ne znam za vas, ali šta je osjećaj u stomaku kada gledaš tako nešto, nije prijatan. Danas pričamo o medijskom nasilju. Medijsko nasilje nije samo nasilje prema ženama. Medijsko nasilje se naravno odvija svakodnevno prema svima nama, ali vrlo često i prema muškarcima. U medijsko nasilje se ubrajaju razne neke stvari. Danas ćemo čuti od ljudi koji su baš iz medija i koji su baš stručni, od advokata, od ljudi koji se time bave, šta je tačno nasilje u medijima, koje su prava ljudi koji osvanu u medijima kao akteri raznoraznih vesti, raznoraznih naslova. Često su naslovi, ne znam da li ulazite na portale, ali često su naslovi takozvane, to se zove kliktabilni. I opravdanje svih ljudi koji inače rade u medijima jeste, ali to se čita. Vrlo često pročitate naslov koji ne znam da li uopšte gledate šta piše u članku, dole ispod, ispod naslova. Nema nikakve veze sa onim što piše u naslovu. Meni se to desilo x, y puta da su moj intervju potpuno onako, nisu čak... Ili čitate portale? Da, dobro. Šta vam je najzanimljivije na portalima? Dajte mikrofon, molim vas, iza tebe je mikrofon. Evo, neću da vas podižem, vi sedite, u stvari ne možete, tu su nam kamere, ali šta vam je najzanimljivije na portalima da čitate? Je li ima neko da mi kaže šta mu je najzanimljivije? Na? O poznatim ličnostima, to je u redu da vam je to najzanimljivije. Ja bi to prvo čitala da me... Neće niko, bre. Džaba mi vičeš, izvedi random, gledaj ovako sve u pod i misle se u sebi, ne daj Bože da mene pita, ne znam šta ću da kažem. Aman, žene, nije pitanje za milion dolara. Jel čitate portale? Jel vam izlaze one vesti na telefonu? Da ili ne? Da. Šta vam najviše privuče pažnju? Evo ja ću reći. Dođe sunce moje kod mene, molim te da te vide, zato što ne možemo te snimamo teme. Da, pa često najnovije vesti, ja te konkretno kao neki najnoviji. U šta se baš udubiš? Koje su to vesti koje te baš zanimaju i šta to baš pogledaš? Ja nemam recimo portale uopšte na telefonu i ne čitam novine, i da bih radila ovu emisiju često moram vrlo konkretno da pogledam nešto što me baš bombarduje sa svih socijalnih mreža. Ali se trudim naš da živim u nekom svom... Na čemu se ti baš zadržiš? Pa iskreno, na primjer, interesuje me ovaj sukob Rusije i Ukrajine, tako da to, na primjer, pratim često. Zatim horoskop, to mi je zanimljivo. Da, pa eto, uglavnom to. Naravno, upoznatim, sve što negde vidim kroz društvene mreže da aktualno potražim, konkretno na portalima, a one naslove, znaš ono, horor u, ne znam, dobro, to je često, da, naravno, naravno, zaista privlače pažnju. Da li ti privuku pažnju, da li ti privuku pažnju zbog naslova ili zbog onog što očekuješ da ćeš pročitati? Pa jedno i drugo. Dobro. Jedno i drugo, nekako ide. Mislim, možda ne i često, jer su zaista bombastičniji nego što je unutra sadržaj takvih tema. Tako je. Hvala ti puno, vrati se na mesto. Hrabre žene danas kod mene. Ja sam vam već rekla kad smo počeli da snimamo ovu emisiju, da u ovoj emisiji nema pogrešnih odgovora, svi su odgovori tačni, svi imate pravo i na svoje stave i na svoje mišljenje, prema tome oslobodite se, neću vam ništa. Malo ću posle po guzi, mislim, da vas šopam kad se završi emisija, ali sad neću ništa, obećavam. Ovi da ne bude nasilje u medijima. Svakako osobe koje su stručne u vezi sa ovom temom su novinari, advokati, pravnici itd. itd. Zato je moj današnji prvi gost, odnosno sagovornica, Jovana Gligorijević, novinarka, članica udruženja Novinarke protiv nasilja. Dobar dan. Uz sve to... Još što joj volim... Evo, ja bi se ovako šišala. Muž mi ne da...
ali ja želim ovakvu frizuru. A meni kaže da liči na tebe dok si imala kratku kosu. Da, ličiš, stvarno. Samo što si lepša. Ali da, ja obožavam. Vidite kako je to. Znate kako ovo lako? Ćao, gotovo. Nema feniranje, nema ništa. Nema ništa. Znaš o čemu ćemo danas da pričamo. Apsolutno, moja uža specijalnost. Dotakli ste se sad i u časkanju. Ali nije to jedino. Znam, da. To je nešto što je samo, kako bih rekla, kulminacija svega što gledamo u medijima i pratimo već godinama. Molim te, sedi. Hvala. Nemoj da ti persiram, mlada si, verovatno mlađa od mene. Malo. Vidi ovako, stvarno je jezivo ovo što se pojavilo kao intervju. Ja sam jedna od onih gledalaca koja, ne znam da li vi gledate, ali ja obožavam one true crime. Znaš, volim kriminalističke serije, volim te programe gde se analiziraju pravi zločin. Ja sam malo detektiv, znaš, malo volim te deduktivne. Vidi, ja sam novinarka, to je. Tako je, tako je. Međutim, tamo kada se govori o masovnim ubicama, govori se na jedan krajnje respektabilan način prema žrtvama. Upravo to. To je suština. Znači, niko ne spori da je ekstremno potrebno raditi takve intervjue sa ljudima koji su odslužili svoju kaznu itd. Ali ovde je sporan način na koji se odradio intervju, koliko sam ja shvatila, i način na koji se govori o žrtvama. Jer taj način na koji se govori o žrtvama u tom intervju, direktno ugrožava njihov integritet, vraća ih nekako u taj film i tako dalje, i tako dalje. Molim te mi kaži prvo kako ste vi reagovali kao udruženje. Eto, to me zanima. Reagovali smo, prvo nismo znale šta ćemo, jer nam je potpuno stao mozak od šoka da neko može da uradi tako nešto. A evo zašto? Ti si sad pomenula true crime, žanr dokumentarni. Tako je. Ali kad si ti videla osobu koja je na slobodi za neki užasan zločin da govori i da se pravda? Nikada. Nikada, uvek su u zatvoru. Pri tom, odmah da se razumemo, zakonski gledano, osoba koja je izašla iz zatvora, odslužila kaznu, više niko ne sme da je naziva silovateljem, on može da se nazove nekim ko je bio u zatvoru zbog tog krivičnog dela. Višestruki povratnik zbog zločina iz domena seksualnih zločina. I tu si u pravu. Ali ovde je problem u tome što ako je reč o čoveku koji je od svoje 14. godine svega 3 meseca proveo na slobodi, koji ima 6 pokušaja i 3 silovanja, dakle, juriti ga po gradu. Prvo ga juriti po gradu. Ajde prvo da setimo šta je prethodilo tom intervju. Dobro. Dakle, tom intervju je prethodilo također tabloidno proganjanje, ganjanje njega po gradu, slikanje, snimanje, gde je otkupljivanje snimaka sa bezbednosnih kamera menjačnica. To je takođe kršenje ljudskih prava njegovih. Njegovih ljudskih prava, ali i namerna proizvodnja straha kod žena. Žene su bile prestravljene. Onda je puštena lažna vest da radi kao taksista, što je vam pameti. 20. septembra pušten posle 15 godina iz zatvora, 22. se zaposlio kao taksista. Pa čekaj, je li mu nije istekla vozačka? Tako je. U najgorem smislu, mislim u najbanalnijem smislu. A zatim se dešava taj intervju, dakle, ajde se, znači, krši se njegova ljudska prava, ali sve žene su u apsolutnom strahu. Dakle, ja sam se u to vreme jako plašila da će biti polupana glava nekome ko liči na njega, jer su to sve snimci loše kvalitete i to je bilo jedno pozivanje, huškanje javnosti da uzme pravdu u svoje ruke. Javnost ne sme da uzima pravdu u svoje ruke i ne treba, jer imamo broj institucije. Mislim, ajde da kažemo imamo, pa sad mislim pričat ćemo koliko ih imamo. I na kraju dolazi taj intervju gde on priča o svom životu i ove novinarke njega zapravo navode. Ti kad pogledaš ceo, ja nažalost, s obzirom na prirodu posla koju se ne bavim, morala sam da ga gledam uz ozbiljnu fizičku mučninu, one njega navode, dakle, 45 minuta da kaže da će da ponovi delo, iako nekoliko puta kaže pre toga da ne bi nikad kao više, da bi rekao, nakon što su ga oni isprovocirali, pa kako ćeš da provedeš zimu, pa zar ti nije bolje u zatvoru, pa tamo imaš, ne znam, smeštaj i hranu, na suvom si, u toplom i tako dalje, da bi on izgovorio ono najgnusnije, od čega smo se svi prenerazili i što se zapravo pojavljuje samo u tizeru za intervju. Ti kad pogledaš ceo taj intervju, taj deo je ublažen, izbačen u montaži.
Tako da je to jedna stravična manipulacija svima, da bi na kraju ispalo kako je on ugrožavao bezbednost te dve novinarke i zbog toga je zadržan u pritvoru. I mi smo sad dovedeni u jednu potpuno bizarnu situaciju da čoveka, dakle, mislim, ja kao novinarka koja uvek izveštava ovim temama tako da je apsolutno na strani žrtava i na strani žena, sam dovedena u situaciju da pitam po kom ste ga vi osnovu zadržali. Čekaj, ko je ugrozio bezbednost te dve novinarke, ako ne urednik koji ih je poslao tamo na nebezbedno? Jasno. Je li tako? Da. Mislim, i sve u vezi sa tim intervjuom je duboko, duboko problematično sa sve ovom kulminacijom gde ispadaju heroji. Ali to nije prvi jedini takav intervju koji smo imali prilike da gledamo. Da. To nije prva i jedina manipulacija medijima u smislu senzacionalnosti nekog... Ja nikad neću zaboraviti čuvenog onog Berberina, kako se zvao neki? Malčanskog Berberina, ali za to moram nešto da ti kažem. Znači, ja ne mogu da se pozovem... Vidi, to ajde što se pratilo. U redu je da se prati, trebalo je ta devojčica da se pronađe. Ali, kada su je pronašli, vrlo je jasno rečeno njeno ime i prezime, njenih roditelja, slika gde je bila, slika gde je mučena. U Beogradu možete i da zamenite neki kraj ili neku kuću za neku drugu. Ali ako ste u Nišu, u tom i tom kraju, na Malči ili već gde, i slikate jednu kuću, ceo Niš zna čija je to kuća, ko unutra živi, kako se zovu deca, ko su roditelji, jel tako? Vidi, mi smo se kao novinarke protiv nasilja tada bile razgalamile po svim mogućim medijima, molile, preklinjale. Do momenta dok devojčica nije pronađena, u redu je objavljivati njeno ime, prezime i sliku. Ali nije u redu da kaže šta je radio. E, čekaj, čekaj, dok još nismo znale. E, sad idem ka tome, jer mnogo je to komplikovano i nisu samo tabloidi tu napravili brljotine. Onog momenta kad je pronađena, ona ima inicijale MK i nema više slike, nema više ničega, nema više objavljivanja, a ona je doživela da neko onog dana kad su je pronašli iz unutrašnjosti ambulantnog vozila fotografiše nju i da tu sliku objave tri tabloida. Ima još. Kada su ovako osjetljivi slučajevi, kada su maloletnici u pitanju, on je umeđu vremenu umro. Ninoslav Jovanović, odnosno Malčanski Berberin. I tu imaš isto medijsku dilemu, da li ćeš da, kad je osuđena doživotnu robiju, da li ćeš da objaviš za koja tačno dela? Ako mene pitaš, ja ne bih ni objavila za koja tačno dela, iako je to zaista novinarska medijska praksa, da je normalnija, zašto? Zato što iz presude može da se zaključi šta je ta devojčica preživela. A ona treba da nastavi da živi u ovom društvu i to je nešto što moja koleginica i saborkinja i apsolutno ikona kada je medijska etika u pitanju Tamara Skroza stalno naglašava, pa je malo i osuđuje zbog toga. Mi smo imali razvlačenje mrtvih devojčica u ovom društvu. I to je grozno. Ali ova devojčica će nastaviti da živi, googlaće sebe, svaki mladić koga upozna. Ma googlaće je dete jednog dana. Googlaće je dečko neke koga će upoznati. Upravo to. Svako koga upozna će googlati i vidjet će šta joj je neko pod prisilom radio. Tako je, upravo to. I mi živimo u svetu kako živimo. I bit će stigmatizovana do kraja života za nešto za što uopšte nije krive. Ja moram da pomenem, znam, sigurno 100 puta smo to pričali kad se priča o seksualnom nasilju, o tome se priča seksualna trauma za one koji su to preživjeli i preživjele. Uvek sa sobom nosi jedno ogromno osjećanje stida i osjećanje krivice. Tako je. Zadržat ćemo se ovdje, zato što su pravna pitanja po sredi i onda je logično da pričamo sa nekim ko se razume u pravo. Ja znam samo šta je, kako bi rekla, pravedno. Mi svi imamo osjećaj šta bi otprilike bilo pravedno, ali već sam pričala o tome u ovoj emisiji da pravda i pravo često nemaju veze jedno s drugima. Zato ćemo uvesti nekoga ko se zove Nemanja Milošević. On je advokat po profesiji. Izvolite, Nemanja. Dobar dan, poštovanje. Dobrodošli. Kako ste? Danas pričamo o medijskom nasilju i medijskom nasilju podležu ne samo javne ličnosti, nego i takozvane nejavne ličnosti, odnosno privatne ličnosti, pa ćete nam samo napraviti vrlo jasan, kako bih rekla, jasnu granicu šta je to tačno medijsko nasilje i šta smo dužni da trpimo mi kao javne ličnosti, a šta ne smeju ili smeju da trpe ljudi kao što je, evo, devojčica o kojoj smo malo pripričali. Jasno. Kada se radi o medijskom nasilju, najpre je važno reći da sam zakon predviđa zakon o javnom informisanju i medijima Republike Srbije da javne ličnosti su dužne da trpe određeni nivo pritiska.
Pritisak je u redu, da li smo... E, izvini, molim te, sedi, ne mogu da stajem ovako, pričam ovako kao u školi. Vratit ćemo se na javne ličnosti kada budemo uveli jednu moju prijateljicu i drugaricu i poznanicu, kako god hoćete. Sada ćemo da pričamo konkretno o ovom slučaju gde je granica zloupotrebe medija. Ja koliko sam se ovako informisala, naime, po nekim osnovnim zakon, kako se to kaže... Imaš kodeks, imaš zakon. Ne, imaš i povelju o ljudskim pravima gde nekoga ko je počinio krivično delo, a nije dokazano da je kriv, znači znamo da je počinio, ali mora se završi sudski proces, ne možete u medijima nazvati lopov, silovatelj, ubica, dok mu ne bude presuđeno. Pretpostavka nevinosti mora da se poštuje, da, i u medijima. Pa ko poštuje pretpostavku nevinosti u današnji? Mi smo sudili, ja se sećam mnogim muškarcima koji su takođe pretrpeli medijsko nasilje u smislu lažnih optužba za silovanja i tako dalje, pa je na sudu došlo do presude. Znači, ako je sud doneo presudu da je čovek nevin, mi nemamo pravo da ga zovemo više tako. Jel sam u pravu? Apsolutno ste u pravu. Ja sam slušao ovaj prvi deo vašeg razgovora i svakako ste u pravu. Ova priča sa ovim intervjujem i sa to je po meni vrlo, treba biti obazriva, ali vrlo, vrlo teška priča pre svega. Iz kog aspekta? Odmah ću se vratiti na to. Međutim, dozvolite mi samo jednu stvar da kažem. Čini mi se da smo mi generalno i u medijskom pravu i generalno u medijima i generalno u društvu na jednoj, ne kažem, raskrsnici u jednoj promeni. Velikoj promeni. Pazite, ako imate zakon o javnom informisanju i medijima koji kaže da su mediji, pazite, nosioci javnog mišljenja. Znači, oni su nosioci kao tanjir jedan, nose javno mišljenje, mi onda moramo da znamo šta je javno mišljenje. Tako je. Mi dolazimo do definicije da je javno mišljenje ono što mi dobijamo jedni od drugih kao informacije. Dobro. I ako su te informacije poluinformacije, lažne informacije, šta smo onda dobili? Ja samo izvinjam, javnog mišljenja ili javnog interesa? Javno mnjenje, javno mišljenje, baš to. Zato što, izvinjavam se, kaže, ovde sam nešto, moram da nađem to, kaže, izvinjavam se, evo, ovo je intervju što su sudili novinarska udruženja i aktivisti i građani, dobro, ali kaže, intervju sa osuđenim silovateljem koji ne samo da daje izjavu, nego opisuje šta radi u žrtvama i govori da bi možda to ponovio, utiče na osjećaj straha i poniženosti kod žrtava, retraumatizaciju, mogućnost da one ponovo proživljavaju to traumatsko iskustvo. Da li medije na to imaju pravo? Ne. Dakle, ne bi trebalo uopšte se ponašati u tom smislu. Apsolutno ste u pravu. Apsolutno je taj tekst navod tačan. Znači, to je nova traumatizacija tih ljudi. Međutim, ako malo dođemo nazad na tu javnu reč, na javne šta se pronosi, šta hoće da se kaže time, što je ova situacija užasna, onda mi verovatno bismo došli ne samo da je povećanje tiraža, kao što ste vi rekli, nego da neko hoće da plasira određene interesantne teme. I onda se postavlja pitanje šta su interesantne teme, skraćujem priču i kažem, najvažniji je naš odgovor na to. Znači, naš odgovor... U redu. Naš odgovor je bio... Pa nije. Nije, mi imamo proteste. Imamo proteste. Ili šta se desilo od tih protesta u praksi? Pa polako, mislim, ovo su neke mlade žene koje vode te proteste. Hajde vidimo. Sad mi kažete, vi znate da je Jake, da je, sad ću vam pročitati ovo, kaže. Samo da nađem, evo ga, kaže, u julu 2020. godine objavljen je razgovor sa bivšim mužem spisateljice John Rowling, J.K. Rowling, koja je najbogatija, jedna od najbogatijih žena na svetu, gde je njen suprug bivši rekao, tukao sam je i nije mi žao. Šta se desilo u javnosti? Nisu ljudi kliktali, nisu ljudi kupovali novinu, nego su bojkotovali tu vest i bojkotovali su novinu zato što imaju svest o tome da to nije nešto što sme da se priča na taj način u novinama i u medijima. Mi smo ovde doživeli medijsko nasilje svi zajedno čitajući i klikćući besomučno na ovaj intervju. I moleći ljude da ne klikću, da ne čitaju. I koliko, pa to mislim, rekla, znam. Mislim, ne znam. Ali samo sam htjela s pravne strane da pitam. Sad izvini, ako ti upadam. Ne, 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 pitaj, izvoli. Ok, medijski zakon. Šta ćemo sa uznemiravanjem javnosti?
je taj član se odnosi baš na medije, odnosno sredstvo javnog informacija. I da li je taj intervju od javnog interesa za ljude koji čitaju novine, stvaraju javno mnjenje i tako dalje i tako dalje. Ti, molim te, smisli šta ćeš mi reći, zašto i kako se... Pazi, ja ću odmah da kažem, ti u našem zakonu imaš 4 definicije javnog interesa. Ne, ne, o zakonu ćemo pričamo sa ovaj advokatom, ali tebe ću da pitam posle i razmisli šta ćeš mi reći, šta je, šta stoji iza ovakvog intervjua? Mislim, i šta se dobija tim intervjom? A vi mi molim vas ovo zakonski pravno objasnite. Odmah ću vam reći za zakon. Samo jedna pre tega stvar. Desila se ova emisija kao nešto pozitivno? Pa ova emisija jeste nešto pozitivno, ali ljudi dalje na to klikću i obožavaju da čitaju u Srbiji ovakve stvari. Najčitanije i najkliktabilnije vesti su horor, klanica u ovome, ubijen i sečen, raskomadan. To i dalje u ovoj zemlji su najčitaniji, kako bih rekla, članci, najčitanija novinska izveštavanja. Šta to govori o nama? To je moje pitanje. Odmah, zapamtio sam i ono prvo pitanje. Ali šta smo imali pre današnjeg dana, što smo imali do skora, imali smo samo to. Sad imamo i ovo drugo, imamo današnju emisiju, na primer, koja će isto da bude, neko će da klikne nju sutra. I te poruke... Da. Upravo ste. Da. Što se tiče zakona, zakon je, što se tiče javnog mnjenja, kaže da samo ako je javni interes preči od zaštite ličnosti, onda bi to bilo opravdano objaviti. U ovom slučaju to nije. Dobro, i šta zakon nalaže u ovom konkretnom slučaju? Šta se dešava ljudima koji su snimili intervju, publishovali ga, reklamirali ga i tako dalje i tako dalje? Šta zakon predviđa kao meru za grubo kršenje zakona? Ovde ne pričamo o moralu, što se tiče morala, morala sam, je li tako? Mi pričamo ovde o zakonu, o nečemu što stoji crno na belo, o Ustavu Republike Srbije i tako dalje i tako dalje. Da vam kažem, kad bi meni moja struka obavezuje da moram da se trudim da određene stvari gledam jako, jako, jako objektivno, čak i iznad granica možda koje su minimalne, to znači da kad bismo strogo, formalno, pravno, nažalost ili na sreću, sve zavisi sa koje strane gledamo, pitanje je da li je bilo povreda zakona? Da li smo mi svi utučeni? To me zanima. Da li su ovim snimanjem ove emisije povredili zakon Republike Srbije i Ustav? Dakle, vrlo je pitanje, čini se da je dobro sprovedena ta politika te emisije, kako će se uzeti ta intervju. Aha, dobro, ostavljeno je za puno rupa da se advokat branilac nađe sve moguće rupe u zakonu. Kako tebi medijski zakon, da ne bi došlo do cenzure, mora da bude fleksibilan i tako definisan. Znači, sad ovo isto iz aspekta novinarske struke, kažem. Znači, vrlo jasno šta može, šta ne može. Znači, ne može ugrožavanje maloletnika, ne može izlaganje maloletnika. Kako ne može, kada evo imali smo ime i prezime devojčice, imali smo njene slike. Kako ne može? Znači, onaj koji je objavio fotografije ove devojčice iz ali vidiš, tu je ministarstvo informisanja i tu dolazimo do slabih institucija. Ministarstvo informisanja, kad su objavljene slike devojčice MK, pokrenulo, podnalo prekršajne prijave protiv tih medija. Prekršajne. O tome ti pričam zašto mi nemamo institucije. Zato što mi imamo prosto slabe, nezavisne institucije. Pravosuđe nije reagovalo, tužilaštvo, nego ministarstvo informisanja koje podnosi prekršajne prijave, jer su, mislim, kako ti kažem, njihovi. I pojavu vuk magarca, izbila pandemija i ne znamo šta je bilo toga. I čao. Ja bih se nadovezao na ovo. Za institucije, ja sam advokat po struci. Ja po samoj svojoj struci moram da sam nezavisno. Znači, ne branim ničiji interes ovde konkretno. Niti me to interesuje. Ali na ovom nivou, na nivou ovih priča, smatram da imamo jake institucije. Na ovom nivou. E sad, mi smo razgovarali i pre emisije da ima mnogo, mnogo drugih problema gde institucije ne mogu da reše problem. Dobro. Znači, u smislu, ako imamo ovu užasnu temu, da imamo jednog čoveka koji, ajde kažemo, takav je kakav je, da ne ulazim u to, ja verujem da bi institucije Republike Srbije
možda im treba dodatno skrenuti pažnju. Možda će ova emisija skrenuti pažnju da treba da reaguju, jer se tu može reagovati. Mi nemamo nikakve... Ja hoću da kažem jednu stvar. Ma, naravno da neće. Ja odmah hoću da kažem, ja uopšte ne osuđujem nikoga u ovom trenutku. Ja samo postavljam pitanja, jer zaista moramo postaviti pitanje i pitam se samo, to sam pitala često i kolege tvoje, novinare, novinarke, da li se ikad staviš u kožu onoga o kome govoriš? Isto. Da li razmisliš o tome to? Da sutra tvoja čerka može da bude u koži nekoga? A što moraš? Mene to recimo nervira to i mi smo nečije čerke, žene, sestre, čekaj, bre, ja sam ljudsko biće. Šta ako nema moca vreta za žetak? Ali mi živo u vremena kad je empatija degradira na krajnje. Ali kad smo kod institucija, ja se tu ne bih složila, jer mediji koji najviše objavljuju ovakve brutalne sade, brutalne, namerne izložene s naslovnim stranama. Ajde, pričamo o Malom Informeru koji jednom nedeljno ima najavljuje rat u Srbiji na naslovnoj strani i tako dalje. Klao, peko, seko, ženu, ajde da ne zaboravimo, odnosno sad ću da podsjetim na slučaj, znači ljudi, ženu proganja, žena radi u pekari, proganja je čovek koju kupuje u pekari i jednog dana dođe i ispali, to se ovde u Beogradu događa, ispali 3 metka u nju. Ona leži u bolnici na intenzivnoj nezi u komije i nju mediji zovu fatalna pekarka. Jel to okej? E, ali samo da završim, samo da poentiram, izvini, zašto nemamo institucije? Zato što isti ti mediji. Isti ti mediji su privilegovani kada treba da se dobije novac od ove države za projektno sufinansiranje medijskih sadržaja. Zato što je nekada postojao uslov, ako hoćeš kao štampani mediji ili online mediji, da dobiješ taj državni novac od Ministarstva kulture i informisanja, ne smeš da imaš ni jedan prekršaj novinarskog kodeksa. To više ne postoji kao uslov. I mi imamo medije koji proizvode ovakve uznemiravajuće sadržaje, ponižavajuće sadržaje za one o kojima izveštavaju, traumatizujuće sadržaje, a dobijaju novac, naš novac, nas kao poreskih obveznika, budžetskih korisnika. Bože, oni su budžetski korisnici. Ja ću sada da dođem i na aspekt nekoga koji je poznat, koji ima iskustva sa medijskim nasiljem u mnogome. Poslednja epizoda iz mog života je da me čovek, koga nikad nisam u svom životu je upoznala u nekom realitiju, izjavio kako je bio da budem korektna, intiman sa mnom i nazvao me narkomankom. Ja sam sutra doživela da je sve jedan portal, svaka novina to prenela. Nigde nisu napisali navodno, nego goca bila sa tim i tim. Kristijan ne krije i tako dalje i tako dalje. Naravno da sam ja spremila tužbu, tužba je predata i tako dalje i tako dalje. Međutim, ja ne mogu da tužim svaku novinu za to što je... Ali možeš da podneseš žalbu sa Savetu za štampu. Ok, drago mi je da i to znam. I to ti onda na sudu kad... Moje iskustvo kao javne ličnosti je sledeće. Sad je to pitanje za tebe. Mlađi si od mene pa mogu da ti ovi ne persiram takođe. Moje pitanje za tebe je koje pravo imaju javne ličnosti, rekao si da smo mi profilisani na sudovima u tom pravnom procesu kao ljudi koji treba da trpe dodatni pritisak. Ali, na primer, ja sam imala konkretan slučaj gde je moj suprug sadašnji tužio mog bivšeg supruga koji je u nekom realitiju pričao o tome kako je on sterilan, kako je on ovakav, kako je on bolestan, kako on ne može da pravi decu. Što mi nikad nismo izneli. Mi smo pričali, ja nikad nisam rekla u čemu je, u kakav mi problem imamo. Ja sam samo pričala o tome da idem na vantelesnu plodnju. Znači, to može bude spektar problema. Ali sudija je doneo presudu sledeće sadržine da on ima pravo na svoje mišljenje. Da li je, i onda sam ja postavila pitanje, ok, da li je moje mišljenje da je sudija pedofil? I da ja sad kažem, ja sam čula da je ona pedofilka i kažem ovako pred 2 miliona gledalaca da eto, ja sam, znate, pa imam pravo na mišljenje da je ona pedofil. Gde je opet, evo tu, granica? Ja razumem i najčešće ne podnosim nikakve tužbe, jer sam svesna toga da kad dođem na sud da me gledaju kao neku, šta hoćeš ti, onako zarađuješ od toga mnogo para, ko da ti znači ovih, i najčešće su te presude nešto 200.000 dinara, uopšte se ne radi o novcu, radi se o principu. Ne, moramo da budemo jaki, neka vas gledaju, ko kako hoće nek vas gleda, znači ne vas, nego sve nas dok se ponašamo u okvirima zakona. Znači idem na sud svaki put kada neko nešto uradi što ja smatram da nije po zakonu, a mene se tiče. Znači, zašto trpim? Zašto ćutim?
i šta očekujem. Zato što nema nikakvog smisla, zato što dobijem mišljenje sudije koje je upravo ovo izgovorio. Verujem da ste otišli, ne znam, ne želim da se umešam u to, na žalbu. Ima presedan, Karolina od Monaka je svojevremeno bila na velikom udaru, pošto je sad Karolina od Hanovera, nemačkih medija koji su je proganjali kad ode sa čerkama na večeru, znači daleko manje drastično od ovoga što se tebi desilo. Ona je tužila tih nekoliko tabloida i izgubila na sudu baš sa tim obrazloženjem da je kao javna ličnost dužna da trpi veći stepen pažnje, bla, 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 bla. Žalila se, izgubila, a onda je državu Nemačku tužila sudu za ljudska prava u Strasburu. I dobila. Strasbure, here I come! Okej, da znam gde je još mesto za nas. Kad pričamo o javnim ličnostima koje su čerečene u medijima na sve moguće načine, ja jesam jedna od njih, trudila sam se da se ne obazirem puno, zato me kaže, bili ste ovde kada je bio jedan kolega novinar koji je rekao, ali tebe novinari gledaju kao brata. Da, braću, ali nekad baš boli, nekad baš je neprijatno. Međutim, neko ko je takođe trpeo medijsko nasilje, vrlo često ničim izazvano, jeste Milica Dabović, moja treća današnja sagovornica. Zvolim se. Zašto si tako prokleto zgodna? Ajde, gubi mi se s očiju, molim te. Milicu, znate, ja ću je pre svega najaviti kao fantastičnog sportistu, kao nekoga ko... Pa eto, šta si ono sve osvojila sa reprezentacijom, da nas podsjetiš na to, pošto... Evropsko zlato i olimpijsko bronzo. Aplauz. Sedmicu, molim te. Čula si da danas pričamo o medijskom nasilju. Molim te mi reci, da li si ikada tužila bilo koga ili bilo koje medije zbog onog što su objavljivali, a ima veze sa tobom? Prvo moram da kažem, nema momente da me bombarduješ kao njih. Neću te bombarduju, ne. Oni su tu. Jovana me oduševila. Jovana je, mislim, to je... I to sam u pravu sa njom, što god kaže, ja sam govorim, da, tako je, treba izdvijet. A ovo je đavolove advokate, njih držimo tu. Ne, oni su diplomate. Dobro, njegov posao je neutralan. Oni su standardno diplomate, šta će oni moraju da kažu? Jesi ikad pitala nekog advokata kako možeš da braniš ubicu? Ja sam pitala svog advokata i on je rekao, moj posao je da branim sve one, jer je pretpostavka da... Prvo, mislim, postoji pretpostavka nevinosti, znači nevin je dok se ne dokaže krivica. A onda mi je rekao još jednu interesantnu stvar, pa ću da vas podsjetim na to. Rekao mi je, znaš, kada donesu žrtve nekog ubistva i donesu jednog mrtvog čoveka, a ubicu ovog mrtvog donesu ranjenog, hirurg nema pravo da kaže neću da ga operišem, da mu spašavam život, zato što je on ubio ovog čoveka. On mora da spašava život. Tako da je njihov posao težak. Ja ne znam da li bih mogla da ga radim, ne znam da li bih umela da ga radim, ali je neophodan, da se razumemo. Naročito kada su one, kako zove, one dugačke, one parnice u pitanju. Majko mila, aj to ćemo kasnije. Da li si ikada tužila bilo koga? Jesam, tužila sam i pobedila sam. I kako se to završilo? Nije to bilo uopšte zbog para, nego desio se jedan trenutak da sam ja sa detetom se tek porodila, poslala sam svojim najbližim prijateljima, zato što jedan od mojih prijateljica je poslala te slike u novine sa detetom u rukama i naravno izašle su slike sa detetom na porodiljskom stolu gde sam ja bila očajna jer u mom svom tom haosu, ludilu gde otac priznaje da nije Vuk roten i sve ostalo što mi se dešava, ja ne znam gde se nalazi, moja mama vrišti, govori da li si ti normalna i te slike si stavila, dala, objavili su, kako mamu ubijediti, ja ono... Porodila se tek već, goco, znači plačem, ridam. Znam, sve se složilo. Da, jeste, ne možeš da veruješ ošte da si sa detom jedva čekala da se porodiš, ono, u svim novinama izašlo. Tako, u stvari nije svim, ispoštovali su me neki, ali troje novina je objavilo i tužila sam svo troje novina i dobila sam spor. A si dobila novčanu naknadu, ako nije tajna, koliko si dobila? Nekih 80.000 možda. 80.000 dinara, ne možeš da platiš ni advokata dobro za te. Sad znaš koliko ti vrede te suze i izlaganje tek rođenog deteta. To je znači sad moje pitanje za tebe. Zašto bih podnosila tužbu ako ovakvo nepoštovanje mojih ljudskih prava vredi
bednih, pa eto, ni 700 eura. I, kažem, taksi si vjerojatno platila od tih... Ja evo sad ću još jednu stvar da kažem. Nisam imala kola. Moja tužba će se podneti ovih dana na gotove, nego sad tražim adresu. Viš, kakva je glupost. Ti tražiš adresu nekoga koga tužiš. Aha, da. Nije bitno. A uopšte se ne radi o novcu, ja ću kompletan taj novac da doniram. I rešila sam da to bude judo klub Partizan, tamo ima tako fine dece, oni su ozbiljno, ne zazam se, njima trebaju patike, treba im sve ono što roditelji ne mogu da im pruže, sve ide vama, deco, samo da ga dobijem. Jel ima klub za devojčice? Kako? Ima klub za devojčice. Da, ima devojčice. Ako smijem da ti sugerišem, zato što mislim da su borilačke vještine za devojčice jako važne u ovom vremenu. Devojčice nose sve, znaš koliko su nagrada devojčice dobile, zlata, silna, tako da njima ide. Kad su ti rekli da ti je presuda 70.000 dinara i kako se osjećaš ti posle toga? Jadno. Pa šta je objašnjenje? Zašto je toliki iznos? Pa ne znam, uopšte mi nije jasno. Znaš da se ja ne razumem u to, ali evo sjetiti, pošto sam slušala baš razgovor i sjetit ću se te scene, to me i navelo u stvari da i kažem Jovana svaka ti čast i treba se izboriti i boriti, jer ovo šta se radi kad ste pričali na temu čoveka koji je u novinama objašnjavao kako treba s žrtvama i šta i da će to opet. Ja kad sam otišla gocu na policiju i kad sam prijavila konačno nasilje posle te zlatne medalje i olimpijske, onda sam skupila snage i rekla sam, eto, on samo može da te ubije, on je već pokušavao da te ubije nekoliko puta. Policija jednom dolazila, kad sam ja bila skroz raščupana, tresla sam se ovako, uspela sam da okrenem svoju mamu koja je okrenula policiju. Oni su pokucali na vrata, došli su i rekli, dobro, ovde nije bilo nasilja, meni je ovako bila vilica već razvaljena od davljenja i svega. Oni su se pravili kao da tu zaista ničega nije bilo, a i pošto je on rekao, kad su oni zvonili, govorili, policija, otvorite, ako zucneš, ubit ću te. Ja sam zaista mislila, mola Boga, da će oni da vide i da kažu, ajde ti čoveče, i da ga lemaju još. Ali desio se i posle par mjeseci trenutak kad sam ja došla u policiju, kad sam ja rekla, evo, konačno ja više ne mogu da trpim, ja sam, ko sam ja, mislim, nisam ja njima rekla ja sam Milica Dabović, nego ja sam rekla, ja sam došla da prijavim nasilje, ja više ne mogu, on će mene ubiti, a policajac je rekao, pazi, posle olimpijske medalje, ne kažem ja da sam ja zvezda i to, ali ja osvajam svet, Srbiji donosim olimpijsku medalju kao kapiten zlatne generacije, a policajac mrtav ladan govori, pa dobro, Milica nije tu bio. Ja kažem, da, upravo ste. Trebao je prvo da me ubije, pa tek onda da dođem da prijavim nasilje. Baš, jeste. Šta se u medijima dešavalo vezano za tu priču? Mo, tu je bio haos. Meni je tada Zora rekla da ja ne trebam da se izjašnjavam, u stvari ne trebam nikakve intervjue da dam, da se povučem, ali on je toliko davao te intervjue i toliko je bio na svim televizijama, da su njima dali toliku medijsku popularnost, da je to bilo nešto strašno. I onda sam ja još više pala u depresiju, ja sam ono, znaš ono, malte ne, lupaš glavom od zidi, ne možeš da veruješ da neko koji sam ja skupila snage pretio da će ubiti mene, moju familiju, mlatio me, ojedu me zabavio, uzeo mi sve pare, prodao jedna kola, druga kola, pokušao da proda stan, sve ovako, ja, izvinite, ali sve živo, razumeš? I postaje medij... Dobro, da ti kažem... Nemoj meni to da objašnjaš. Da, pa ti sve razumeš i shvataš i ta njegova scena koja mi je evo sad u glavi kao eto šta uradi ostavljena žena, tako on izlazi iz tužilaštva kad je on davao izjavu i govori tu rečenicu. Ja sam samo rekla dobro, ovo je super. Goco, jedan dan nije bio zatvoren, jedan jedini dan. Ništa, on je kao da je... Ali u medijima bio zvezda. I tu moram nešto objema da vam kažem. Znači, pošto si me predstavila kao... Ja sam novinarka Nedeljka Vreme, ja sam predstavila kao članicu grupe novinarke protiv nasilja prema ženama. Nas ima 90. Nismo sve jednako ni glasni, ni moćni u svojim redakcijama. Ali ono protiv čega se izuzetno borimo jeste davanje reči, davanje prostora osumnjičenom za nasilje, da se držimo ili okrivljenom, da se držimo pravne terminologije. Zašto? Zato što su žene uvek ućutkane, ti
ti si pala u depresiju, to je najnormalnija reakcija. Tebe je da tvoja advokatica odlično savjetovala da, zato što može da bude posle on, to može da upotrebi protiv tebe na sudu ako se previše ističeš u javnosti, imaš dete, može da te posledica ima za starateljstvo i tako dalje. Nije to taj čovjek. A nije to taj. Oni nikad ne trebaju. Ko je gori? Da, da, ima i toga, da. Ali ima, mislim, u onom, mislim, ženama koje nisu iz javnog života, pa progovore, mislim, a i iz javnog, mislim, da ne idemo sad u širinu predaleko. Ono protiv čega se zaista borimo i što stalno i apelujemo i kad radimo edukacije i kad nas konsultuju, ne možda verujete, nastavili ljudi zovu da pitaju kako da izveštavaju. A to je takav jedan PR trik. Mi ćemo sad zovemo novinarke protiv nasilja da dobijemo edukaciju i da kažemo da smo je prošle, da ćemo da nastavimo sve ovo isto da radimo. Pitala si me zašto? Zato što se klikće, zato što se zarađuje. E, ali na čemu? I tu je važno edukovati čitaoce. Znači, nemojte ljudi da podležete onome. Svako od nas ima u sebi tu, ajde reći ću, možda je prejaka reč, bolesnu radoznalost. Svakog od nas privlači pomalo to horor, krv, užas i tako dalje. Činjenica da kad vidiš sudar u drugoj traci na autoputu, uvek usporiš da vidiš šta je, to je ljudska priroda. Ali uvek imajte u vidu da oni namerno, s obzirom na to da prosto psihologiju masa odlično znaju, udaraju na ono najniže u nama. I da budemo svesni, ne treba da nas bude sramota što i mi imamo niske poreve. Samo treba da im se odupremo i da na to ne kliknemo. Da ne klikćemo kada vidimo da je neko snimio i stavio na portal vrisak majke čiji je udavljen dečak od 15 godina izvađen iz tamiša. Šta ćemo čuti i videti? Šta? Vrisak majke koje je javljeno te sekunde da je dete mrtvo. Šta imamo od toga? Ili, kad pričamo o javnim ličnostima, pogotovo ženama, ja, mislim, jako, jako šizim. Ima nešto se zove kultura silovanja. Kad vidim, evo sad, na primjer, Goca Tržan provocira u novoj odevnoj kombinaciji. Znaš šta, stavi naslov, napiši Goca Tržan grmi, izgleda ko zmaj. Jer kad napišeš provocira, na šta provocira? Šta ti je prva asocijacija? Imam pravo bregola da se slikam, ako hoću da obijem tu fotografiju, imaš pravo da me pipneš. Kad koriste tu reč provocira, na šta provocira? Tako je. Odmah je jasno kako god se držam, provocira šta? Da može kogod hoće da radi šta hoće? Tako je. Pa ne može. Pa ne može im, da, hvala ti. Tako je. Ja ću da vam pročitam nešto što je, Milena, mislim, javne ličnosti jesu, slažu se sa mnom, nekako najpodložnije tome i česta reakcija ljudi koji klikću, čitaju je ko je J, ona je izabrala da to radi, izabrala je da od toga živi, sada neka kusa čorbu koju je sebi skuvala. Da li ja se bavim muzikom? Moj posao nije ni prostitucija, moj posao nije... Ja se bavim muzikom, evo sad se bavim nečim što se zove voditeljski posao, ako je to uopšte voditeljski posao, trudim se da se bavim poluno... Onako, da postavljam pitanja, eto. Ne mogu kažem da sam novinarka, mislim da za to treba ozbiljno da se školuješ. Ali... Kaže ovako, javne ličnosti su najčešće žrtve medijskog nasilja, ne samo one, već i njihove porodice i prijatelji. O njima niko nikad ne razmišlja. Kad klik ćete da znate da to nešto je verovatno uticalo na moju ćerku, na njenog sina, na ovu porodicu, onu porodicu i da svaki taj klik, njihov bol množi puta 10, eksponencionalno se množi taj bol, samo da znate. Mediji ne mare za privatnost, a kamoli za verodostojnost onoga što pišu, to smo se uverili mnogo puta. Velikani našeg glumišta Dragan Nikolić i Milena Dravić su u najtežim momentima bili izloženi medijskom linču. Ti ćeš nam objasniti čemu se radi, ako se ne sećate, podsjetit će nas Jelena. Kaže, pismo Milene Dravić medijima, poštovani, povodom, znači ovo je Milena Dravić napisala, povodom medijskog linča koji se dogodio u danima koji su iza nas, a događa se i u ovim trenucima, primorao me da kao supruga Dragana Nikolića, umetnika glumca, da kao Beograđanka i kao umetnik postavim pitanje vlasnicima, urednicima, novinarima, listova, internet portalima. Poznato je da je u prošlim vremenima, postoji dokumentacija, Srbija jedina zemlja koja je streljala u ogromnom broju svoje glumce, nevine ljude. Užasne stvari su se dogodile. Da li su svi ovi ljudi koje nama dvoma čine ovoliko zlo potomci tih streljačkih vodova? Razapinjanje mog bolesnog muža i mene, potpuno sam u ovom bezumlju, sigurno je početak jedne velike tragedije za našu kulturu i umetnost. Dragi umetnici, drage kolege, podsjećam vas, danas smo mi, a sutra ste vi. Kocu, mogu samo nešto da kažem, molim vas. Molim. Šta je jako važno, Jovana je malo prepomenula, i vi ste rekli, šta ćemo na sudovima, na primjer, šta da radim tamo sa 80.000 dinara?
Pazite, ljudi, mi dolazimo već dosta nas iz detinjstva 90. godina. Dobro. Šta smo imali? Jesmo imali neke sudove? Imali smo. Ali u kakvim uslovima su radili ti sudovi? Zamislite sportistu koji trenira u sali koja je prokišnjava. Okej. Naprimer. E, tako su... Palata Pravde, Boga mi sad izgleda fantastično. Sad izgleda fantastično. Tako, šta je sad opravdanje za 70.000 dinara? Ne, čekajte, ajmo ovako. Šta je bilo opravdanje, ne šta je bilo, nego smo krenuli iz 90-ih, verovatno, gde je Palata Pravde bila u jako užasnom stanju. Kao ovaj novinski naslov. Tako je. Znači, to vam je bila Palata Pravde. Kao što se zgrožavate na ovaj novinski naslov, ja se zgrožavam. Tako je. Ne, ja se ne zgražavam, ja vrlo argumentovano govorim zašto su loši post. Zašto su nekorektni, nemoralni, nenormalni. Znači, došli smo da naša generacija, mislim generacije, imamo sreću da uopšte o ovome razgovaramo. Sad mi kao, jao, pa to je normalno. Jeste normalno. Ali ajde onda o tome da razgovaramo, a da ne razgovaramo, neka sudovi razgovaraju koliko će da ga kazne. Da, ali samo da vam kažem nešto, Nemanja. Sudovi gledaju, sudije, sutkinje, pravnici, ljudi koji se bave tim, gledaju ovu emisiju, čitaju novine, gledaju portale. Koliko, pošto mi nemamo ono anglosaksonsko pravo gde imaš porotu koja ne sme da čita, koja je u izolaciji itd. itd. Mi smo ovde u potpuno drugoj, u drugom pravnom, pravna sistemu. Forma je drugačije potpuno. Da. I znači, da li medijski naslovi i to formiranje javnog mnjenja utiče na ljude koji će sutra da sude meni, da sude nekom ubici? Da li me razumete većina, čemu priča? Većina sudija, ja mislim, to možete proveriti u sudu, ja mislim da su žene. Mislim. I to mislim ubedljiva većina, to možda se proveri, ja nemam tu informaciju. Šta hoću da kažem? Verujte, to su tako trezveni ljudi koji, naravno se razumemo, sa ogromnim propustima, ogromnim pritiscima i tako dalje. Međutim, moramo, mi ovde smo dužni, vi i ja, svi mi koji ovde sedimo, da pošaljemo poruku da razumemo da problem postoji. I da je problem veliki i da ćemo da ga rešavamo, po meni, u skladu sa zakonom i po meni u skladu sa transformacijom tog javnog mnjenja. Znači, šta znači transformacija? Vi imate tako dobru emisiju, tako lepu emisiju i vi šaljete odavde vizuelno, zvučno poruku. I ovo je ta... A koliko je ovakvih emisija koji šalju ovakvu poruku? Verujte, samo držite vašu emisiju. To je sve u redu, mi ćemo držati na K1 televiziji, mi se stvarno držimo tog nekog kodeksa. Ima vreme, ima Jovana svoje portale gde piše, odnosno novine, ide emisiju, Insider i tako dalje. Ali to nije, mi nismo u većini. I nećemo nikad biti. I nećemo nikad biti, zato što su najniži ljudski porivi uvijek moćniji. Imam dva amandmana samo na ovo. Ja sam svesna potpuno toga da da bi se bilo koje delo dokazalo, ono mora da ima posljedicu. I to je okej. Ali to što je većina sudija žene, kad to, mnogo puta sam to čula, ja imam dosta prijatelja advokata i svaki put čujem. Većina sudija su žene, većina tužilaštva su žene i time nam se šalje ona lažna, najlažnija moguća poruka da je žena ženi vuke, pa nije. I zato postoje i ovi protesti, i zato postoje i grupa novinarki protiv nasilja i milion ženskih organizacija koje pokazuju da su žene sa ženama solidarne, a da samo kad preuzmu muški princip rada, onda ih ono to, taj sistem natera da budu jedna drugoj vuk, to je jedna stvar. Druga stvar, jesmo, odrastali smo u 90. Naši roditelji su radili za jednu marku. Tako je. Jel treba da se zadovoljavamo mrvicama, jel treba milična depresija i milična trauma da vredi 70.000 dinara i sve ono kroz što je prošlo i sve njene modrice i šamari i njeno otečeno lice. Ja ne kažem da može da se izmeri koliko to vredi u novcu, niti njoj namera, sigurna sam da uzme novac od toga, ali ne može da se izmeri novce. Ma stvar je principa. I o tome se radi. Ljudi, ja sam svesna toga da će ono što ja dobijem na sudu kao rezultat, ako Bog da da pobedim, jel, da će to biti neka bedna suma koju ću ja da doniram. Meni taj novac ne treba. Ali ja neću dobiti izvinjenje. Nikakvo. E pa to mi da ti kaži, nemoj da mi mereš u parama. Tako je. Nije stvar uopšte u parama. Ne možeš da izmeriš ti koliko psihološka trauma vredi u novcu. Ma naravno. Ali upravo to, izvinjenje. Ali iskreno izvinjenje, a ne ono čuljeno kad ideš medijama. Ali na zapadu postoji mera.
Da. Kako da ti kažem? Prvo, ja mislim, kaži mi ti, molim te, kada je u našem zakonu o javnom mnjenju i informisanju uvedena, odnosno izbrisana kategorija povreda časti, povreda... Ona je dekriminalizowana, samo nije... Pa to, pa ne, više se ni ne uzima kao... Može, može na privatnu tužbu, tužuju mene politički. Da vam kažem šta je važno. Mi kao ljudi današnjice, mislim da moramo da stvorimo, da pošaljemo, da emitujemo, da, kako bi rekli, lansiramo ideju koja je nova. Koja je nova ideja? Znači, ako imam, kažem vam, nekoliko stvari u ovom studiju koje ima svaki gledalac, čuje, vidi, sve to ja ovde njemu šaljem, vi mu šaljete, svi mu šaljete. Dakle, ako, ja ne verujem, dakle, moramo da mu pošaljemo ideju da se iz toga, da to za nas više nije prihvatljivo i da kreiramo novu kulturu. Ja mislim da je to utopija generalno. A utopija je u sledećem. Kad ja idem na sud, ja imam neke... A znaš što je utopija, izvini? Ja mislim da je utopija zato što ne postoji adekvatna kazna za kršenje zakona o informisanju, zakona o privatnosti, zakona o ljudskim pravima. Ne postoji adekvatna kazna. Jer ja znam da ovde novinari i da mediji generalno imaju svoje advokati. Verovatno kad se spremaju nešto da objave, da se konsultuju sa advokatom i kažu, koliko će ovo da nas košta? Košta će vas 25.000 dinara, ma šuri, batic. Rokaj, nema veze, neka joj familija skače sa Pančevačkog mosta, to ćemo posle da izveštavamo, to će još više da proda novine. Rokaj samar, 25.000 dinara, to ćemo da zaradimo od prva dva sata objavljivanja veze. Ali imaš nešto, što će oni da zaradu prva dva sata? Zato što i tu, mislim, može promjena da počne od nas i razne promjene počinju od nas, ali mora da dođe i do promjene u društvu koje mora da bude medijski pismenije i pre svega, možda je sad i ovo utopija što pričam, mislim, o nasilju u medijima, objavljivanje toga da će svaki čas da bude rat. Mi se držimo samo žena. Ali evo i to, znači seksualno nasilje i ti naslovi, klao, bio je tu, ko je seko, pekao, to ostavlja, sve više javnost postaje neosetljiva na tuđu muku. Empatija nula bodo. Upravo to, idem ka empatiji. Znači, upravo su oni, šta su prvo uradili? Doveli su do toga da ubiju svako saosećanje u društvu. Tako je. Pogotovo prema javnim ličnostima. Globalno, apsolutno. Ma ne, pa ovi našto prepisuju, pa gde će oni? Ja smisla nešto originalno, molim te. Dobro, okej. O tome pričam. Znači, o saosećanju, o empatiji, o toj svesti da kad je javna ličnost u pitanju, kad je najuspešnija, bre, ne znam, žena sa estrade u pitanju, i ona je ljudsko biće. I ona ima dostojanstvo. Nisam ja ljudsko biće. Nije ni jedna žena, nije ni muškarac iz javnog života. Ali pogotovo nije žena. Pa dobro, u našem društvu da, naročito. Ali, Milice, kada čitaš novine ili čitaš portale, ja isto ne čitam, moram da priznam da ja sam najneinformisanija osoba na svetu, jer mene to strašno pogađa. Ja se toliko involviram, ja toliko počnem da se projektujem da ne mogu, nije mi dobro, stvarno psihički se opteretim. Ali da li ikada pročitaš te naslove? Jer ja sam ušla onako informativno da vidim šta moje dete može da nađe kada me googla. Kako? Pa vidi, srećom, ja sam osoba koja stoji iza onoga što govori i nisam se bavila prostitucijom, nisam se bavila ničim sumnjivim, pa takve stvari o meni, ako nađe neki problematičan naslov, dovoljno je pametni, dovoljno me dobro poznaje, pa će da uđe i vidjet će da u tom konkretnom, mislim, natpisu, naslovu, nema ništa u tekstu konkretno. Ali šta ćemo sa drugim ljudima? Šta ćemo sa muškarcima sa naše scene? Mislim, javne ličnosti kao takve, slažem se, žive od javne pažnje. U redu je. Živimo možda bolje od većine proseka u Srbiji zbog toga što se bavimo time čime se bavimo. Zbog toga ređe tužimo, ređe nasedamo na te provokacije, češće se svađamo po novinama, ja pokušavam da odolevam. Ali gde je granica? Gde je za tebe bila granica? Pa znaš šta, Goco, meni mama i tata čitaju portale i moji, pogotovo komentare. Kad počnu da čitaju komentare i kada mama počne da mi govori šta će ti, ovo jesi ti normalno, ja kažem, mama, ali ja intervju nisam ni dala. Ja nisam dala intervju. Tako je. Zaista. Znači, moraš to da budeš toga svesna. Da li si ikad tužila kada je nešto izašlo, ti nisam dala intervju? Nikad, samo tada. Je li imala prava da tuži? Apsolutno.
Samo sam tužila kad je bilo u pitanju moje dete, pošto sve mi dira i dete mi ne dira. Ja i on smo sami i pre trudnoće, i za vreme trudnoće, i posle trudnoće. Tako da samo mi je to bilo bitno da mi više ne diraju dete. Katastrofa je, naslovi su, kad stavim jednu sliku na Instagramu koja je u kupaćem kostimu, naslovi su takvi kao da sam najveća prostitutka na planeti, a ja sam devojka koja je samo igrala košarku 35 godina i nije izašla u grad 18 godina. I niti me noćni život interesuje, niti pijem kafu u 40 godina, niti cigaru, niti alkohol. Što, nemaš pravo piješ kafu? Ne, nego ja to ne volim, goco. I mene to ne privlači. Sportista si ja. Sportista. I ne izlazim, volim bioskop, volim da sam u 10 sati, pogotovo sad, od kad imam Stefana u krevetu, to je moj život, ali naslovi su takvi da, ono, plačeš na svojom tužnom sudbinom, da li će se to ikad promeniti, da li će biti neka... A da ne pričamo o tome da ovakvi naslovi, ta neka slika u javnosti koja se, jel tako, formirala, zahvaljujući naslovima koje mi nemamo, glupo je da tužimo, jer već digneš ruke, ne, u fazonu si, dobro, bolje. Ja imam logiku, sad me ti, molim te, Jovana, ispravi, ja sam u fazonu, ako se opirem i ako dajem komentar, samo produžavam agoniju. Onda će da pišu o tome i sutra i preko sutra. I onda molim Boga da sutra neka pošalje neku svoju golu fotografiju i da ljudi, da im skrene pažnje, da zaborave, da, jer mislim, objektivno ovde ljudi imaju pamćenje od danas do sutra. Ali vidiš sad, znači, koliko mi internalizujemo posramljivanje žene i okrećemo ga same prema sebi. Znači, ti sad rekla, molim Boga da neka pošalje svoju golu fotografiju. Zato što ima mnogo žena koje to rade smišljeno, šalju svoje fotografije da bi bila predmet ovakvih. Ali evo, Milica ti sad kaže, skinu mi sa Instagrama sliku u kupaćem kostimu, ček bre, mislim, na plaži je žena, mislim, ne znam što. Pa ne, ne, treba da budeš u... I onda oni to skidaju da treba budeš u nikabu. Tako je, da. U nikabu da budeš, jer inače provociraš muškarci i sama si kriva kad strljaju tebe u autobusu. Imamo i to. Ali, dva puta ste obe pomenule prostituciju, što vam stavljaju na dušu, mislim, ne vama dvijema, nego ženama ne stradi. Ogromno broju žena. A o čemu mi kad kažemo prostitucija, na što mi mislimo? U ovoj zemlji mi mislimo na žene koje, to kad kažu neko se dobrovoljno time bavi, niko se time dobrovoljno ne bavi, mislim... Mislimo na žene koje prodaju svoje telo za pare. Jeste, jeste, ali oni pokušavaju da degradiraju žene sa estrade, tvrdeći da se bave prostitucijom, a nema tužnijeg položaja za ženu i od toga. I nigde nije više iskorišćena, eksploatisana, zloupotrebljena. Pa joj se još i kao, a dobrovoljno je u tome. Pa jeste, ajde mi objasni, ali stvarno dobrovoljno, kad se žena ujutru probudi, otvori frižider i vidi da nema od čega da spremi detetu doručak i onda, ne znam, ode ispod Plavog mosta da zaradi. Je li to dobrovoljno? Ne, apsolutno nije. Ne, apsolutno nije. Opet, s druge strane, može da dođe meni da ispegla veš, ali ja ne mogu da nađem ženu da mi ispegla veš. Kako ti kažem, i to je sad stvar oko koje možemo da pričamo. Vidi, u ovom društvu i ne samo on kako god okreneš kad ti žena... Jer je sramota raditi, znaš, da. U ovom društvu je takođe i sramota fizički nešto raditi. Mene nije sramota da perem svoje prozore i da perem, da peglam svoje veš. Čime god da se baviš u životu, ne samo u ovom društvu, nego mislim i u istočnoj, mislim, gledam u Iranu, jel šta se događa ovih nedelja. Kad si žena, ne možeš da valjaš na glavu, da se nasadiš jer će uvijek nešto... Bravo, Jovan, uvijek ti nađu nešto, šta god radiš na ovome setu. I ako trčiš, ja kažem, hiljadu puta sam dala primjer, nisam jednom trčala, nego peti put trčim. Da li je to okej, da li ja, da Knez Mihajlova sa kutijom za tuđe dete, po 5 sati ostavim svoje nepoznatoj ženi da čuva moje dete, napadam ljude, ogroman novac skupim i osuđuju tetu zato što si objavio koliko novca si za neko dete, jer su mi javili, ja mislim sad da se pohvalim, je toliko, sledeći put ću još više nekome drugome da učiniš nešto, da radiš nešto dobro, nema šanse, staviš sliku, evo je K, sramota, bit će ti dete, sramota, imaš muško dete, svaki komentar je imaš muško dete i kad odrazite stidi se tebe, kakva si to majka. Vidi, ja sam sinoć govorila na procesu ženske solidarnosti, istakla statistički podatak da su žene najnebezbednije u svojim domima, od početka godine u Srbiji ubijeno 25 žena, svaka ili u domu ili u blizini svog doma. Znači, pozvala... Twitter odmah kreće, evo je ova sama, živi s mačkama i tako dalje, ali nisam bitna tu ja. Imam i mačke kučiće, mislim, kako ti kažem, ali nisam sama, eto. Ali ja jedva čekam, pošto je svako u tom svom mehuru u kom se kreće teško, jer jedva čekam da vidim Twitter sad posle ove emisije, jer kako ću kažem sad, ti si žena sa estrade, a ja sam kao iz ozbiljnog političkog magazina, pa sad ne znam koju će više od nas dve da brndaju. Pa ja sam se skinula da izmeši Twittera, zato što poznajući atmosferu na toj toksičnoj mreži. Da, to je toksična mreža gde nema nekostoji. Jovana Gligorijević, ozbiljna novinarka, otišla kod pevačice u emisiju, pa
Da, držačice mikrofona, ali onda se to i držačici mikrofona spori što ne govori za koga treba ovi ljudi da glasaju. Jel sam držačica mikrofona, jel imam pravo na svoje mišljenje ili nemam pravo? Znaš, ti ne možeš da ugodiš ovom društvu. To je najveći problem. Ne treba ni da se trudimo više nego treba da budemo na strani svake žene kad je izložena određenim napadima. Evo još jedan primjer. Svakom ljudskom biću. Ova žena, Staša, sad ću da se zbunim, Staša Stojanović, poslanica SNS-a, namešta ju neki osvetnička pornografija, snimak, Boga pita da li na njemu ona. Tvrdi da je ona. Prvo, ajde oko jedne stvari da se složimo. U seksualnom životu svaka žena ima pravo da radi šta god hoće. Tako je. Druga stvar, taj snimak, opet sam morala po službenoj dužnosti da ga gledam, inače mislim na to nemoj da klikćete. Ta žena koja je veliko pitanje da li ona ne vidi se ni celu sekundu, u jednom momentu shvata da je snimaju i počinje da se buni, znači snimana je protiv svoje volje. Znači nad njom je izvršeno seksualno nasilje jer snimana protiv svoje volje. Znači ne distribuiraš to dalje. Ne radiš to. I onda kreće ludilo, pošto vrijeme ima tu reputaciju opozicionog medija, što ti braniš tu SNS-u koju ona tebe ne bi tako branila, znam. Znam da me ne bi tako branila, pa ona je podržala ovaj intervju Informeru, znam. Ali tu se ne radi o politici. Ljudi, ne pričamo. Ono što me takođe u medijima generalno frustrira, to je što šta god da kažeš, sve ti se beleži kao pro ili kontra trenutnoj vlasti. I to učitavanje. A evo ti, seksualno nasilje postoji od kako postoje muškarci i žene. Tako je. I nemoj da mi pričaju kad padne ova vlast, prestaće seksualno nasilje. Neće. Postojalo i pre i posle. Šta su naša prava? Sačekaj, Ema, mora čovjek da završu reč. Moram muškarac da zakuca. Ne. Malo je pričao, moram mu dati. Upravo tako. A i u manjini je. Jedna stvar, kvalitet je bitan. Ja sam gledao vašu emisiju sasvim slučajno proteklih nedelje i ja sam ocenio, to je moja stvar, da je to kvalitetna emisija. Dobro. I mene ne interesuje kako će neko vas, šta će da kaže. Okej. Znači, da li vi ste svakako zvezda i pevate, ali vi za mene postavljate pitanja i vodite ovu emisiju na tako jednom dobrom nivou, a kao da ste se školovali za to. Znači, to je moje mišljenje. To je moje mišljenje. Druga stvar, nekada u toku ovog razgovora smo pomenuli da ja očekujem, ne samo vi, ja sam tužio, pa svi smo tužili nekog nekad nešto, i svi očekujemo, bit će u moju korist. Ja prvi od sebe krećem. Pazite, ljudi, onog momenta kad budemo rekli, bar malo, verujem da će biti objektivno, pa kako bude, onda ćemo da se malo preopasimo. Jasno. Ali ja kad prijavim pretnje, očekujem makar da ga nađu na adresi i privedu da se izjasni na okolnost. I druga stvar, veoma bih razlikovao, verujte, sudije i organe uprave. Okej. Recimo policiju, koja isto radi dobar posao, ali sudije su kvalitetan kadar koji, znate na kom dobro... Slažem se. Ali dok dođe do njih, to pređe razne filtere. I onda ne izađe se na teren, izgubi se zapisnik, nema dokaza. Pa to što policiji treba 3 sata da izađe na ulicu kad žena prijavi nasilje, a kad dođu žene ispred Informera, eto i za 5 minuta. Da. Pa dobro, možda mi je bliže. Evo, idemo sad na reklame, Ema, jel smo spremili reklamu? Čeraj, ljudi, hvala vam, nadam se da smo dotakli makar nešto. Ti se čuvaj Twittera, ja to mi ne mogu, tako da me baš briga, šta će pišu. Vidimo se malo kasnije sa drugom temom.